Dobar dan, dragi gledaoci. Ja sam Mila Milenić, a vi gledate emisiju iz našeg ugla. Danas je sa nama profesor dr. Dragoljub Kečkić, bivši učenik matematičke gimnazije, sada profesor na Matematičkom fakultetu, na katedri za matematičku analizu i profesor u matematičkoj gimnaziji. Dobar dan, profesore, i dobrodošli na MGTV. Hvala na pozivu. Kao što znate, mi smo jedna mlada internet televizija koja ima za cilj da matematičku gimnaziju predstavi iz ugla učenika. Zato su neki vaši učenici pričali kako su vaša predavanja vrlo inspirativna za njih. Sigurni smo da će i ovaj razgovor opravdati njihova očekivanja. I da će vama biti prijatno. Sad, ja bih voljela da krenemo negde od vaših početaka i vašeg oca koji je takođe bio matematičar 20. veka. Šta biste voljeli da nam ispričate o njemu? Pa, mislim, moj otac nije među živima već više od 20 godina i onda sve što mogu da ispričam to su neka sećanja koja, ajde da kažem, su starija od 20, 30 i više godina. Jeste on bio u izvesnom smislu specifična ličnost i mi potičemo iz jedne, ajde da kažem, specifične porodice. Ono što je mene pratilo od detinjstva i što možda jeste vezano i za njega, doduše i za majku, jeste da ja, za razliku od mojih vršnjaka, nisam imao babu i dedu na selu. Znači, ja sam rastao prvi, drugi, treći razred kod učiteljice, svako je kad dođe neki raspust, onako malo veći, išao u ovo selo. U ovo selo meni su baba i dede živjeli u centru grada, i jedni i drugi. I to je, da kažem, jedna specifična situacija. Druga specifična situacija, što je takođe obeležilo i moju porodicu, jeste to što je moj otac, doduše nekom nesrećnom igrom slučaja, deo školovanja završio u Velikoj Britaniji. Tako da sam ja imao u kući i neku vrstu, ako da kažem, engleske u kući. I to, da kažem, su neke ključne godine života. On je u Engleskoj proveo od svoje 13. do 18. godine života, znači, praktično kad je završio 7. razred, pa do kraja srednje škole. Nesrećan splet okolnosti je bio taj da je njegov otac tad umro, a on je bio ono što su tad zvali enfant terrible, dakle, užasno dete koji je pravio profesorima mnogo toga neprijatnog. I to se rešavalo tako što ga otac tukao prosto. I to posle toga nije moglo i onda je majka odlučila da ga pošalje u englesku školu koja je bila internatskog tipa, gde se vodilo računa o disciplini, da bi ga kako tako sačuvala i da kažem, u tom naumu je nekako i uspela. Dakle, proveo je u Brightonu, u koleđu. Inače, da kažem, deda je skupljao novac i hteo da ga pošalje na studiju u inostranstvo, ali se to tom prilikom izjelovino otišao u srednju školu u inostranstvo. Sad da ne dužim više sa tom pričom, on je naravno u Engleskoj nastavio tamo da pravi razne probleme koje pravi ovde nastavnicima, samo što su nekako Englezi imali neki mehanizam da s tim nekako izađu na kraj. Posle, valjda, srednje škole je on možda lutao i doneo tu odluku da se ovde vrati. On je prvo, valjda, upisao Cambridge, konkurisao je, čini mi se, na Corpus Christi ili, ne znam, neki od tih koleđa. Oni su, valjda, primali tri studenta. Znate kako Cambridge, on nema prijemni ispit za univerzitet, nego za oni imaju te svoje kuće, pa svaka kuća ima svoju rang listu i on je u toj kući valjda bio treći od 80 i nešto kandidata, primali su tri. Međutim, nakon što je tu bio primljen, on je zaključio kako više ne može da podnese Engleze i da ne može više da ih gleda i onda je odlučio da pređe, kako to Englezi zovu, engleski kanal, a mi kažemo La Manche. Onda otišao u Francusku, tamo je hteo da upiše u Parizu studije, i to su ga takođe primili, doduše to nije nikakav uspeh, jer Francuzi su u to vreme barem imali sistem gde su na prvu godinu primali svakog ko se prijavi. Znači, ako oni imaju mesta škole u 300 ljudi, primi 1000 na prvoj godini, a posle prve godine oni to iseku. Znači, ko ima loše ocene, to ispišu sa fakulteta, izbaci i od druge godine ostave. To je neki francuski sistem koji je valjda trebao da anulira to da li neko imao sreće da ima lošeg nastavnika u školi ili ne. I tako dalje. Tu je bio primljen, pa se ni to izgleda nije snašao, mada o Francuzima nikad nije tako pričao kao o Englezima. I onda se vratio nazad u Beograd i onda prosto
posle studija se oženio, tako sam se ja pojavio, ali tako dosta u Engleskoj, to je bio neki drugi brak, neki drugi ljudi. I ovaj, i eto, to je, da kažem, neka specifična situacija gde sam ja imao neku vrstu, da kažem, nekih priča iz Engleske i, da kažem, nekih engleskih manira u kući. Što se tiče, što vi kažete, što je i otac matematičar 20. veka, jeste, da, i ja sam tu, da kažem, imao neku vrstu oportunističke, neku vrstu prednosti, da šta god sam želeo da pitam, što me zanimalo iz matematike, ja sam to mogao odmah da uradim i da odmah dobijem odgovor. I to je tako i bivalo. Znači, moj otac je bio rođen u horoskopskom znaku bika, što naravno nije ništa značajno, nego je bio poređen sa ovim poglavicom bik koji sedi, jer on faktički nije izlazio iz fotelje, jedne konkretne fotelje u kući, osim kada mora. Znači, recimo, skuva čaj, da i tako nešto, jel da? I onda je taktika bila, doneseš stočić pored njega, papir i olovku i postaviš pitanje, sedneš i zaslušaš odgovor. Znači, to je moglo uvek da se dobije, tako da sam ja neka znanja matematička mogao odmah da dobijem i znao sam mnogo toga unapred. I to je, da kažem, meni davalo neku mogućnost da ništa živo nisam učio u školi i zapravo ništa od onoga što znam, vrlo malo dugujem sistemu obrazovanja. Sve je u izvesnom smislu neka, kako se izrazim, znači znam za onaj izraz kako me ljudi zovu autodidakt, neko ko se sam naučio mimo škole, mimo sisteme i tako dalje. To je znači izraženo praktično svemu što znam, a najviše u matematici. Ako je to bilo nešto što roditelji nisu znali odgovor, bila je velika biblioteka u kući od nekih, šta znam, 3, 4, možda i 5.000 knjiga, on kao, ti uzmi, evo ti žuta, plava, zelena, pa čitaj. Dakle, što sam hteo da kažem, dakle, to brže učenje matematike koje mi dozvolilo da se tako glupiram u školi je bilo ovako, da sam ja, recimo, završavao osnovnu školu sa znanjem 4. razreda gimnazije. Znači, ja sam u 8. razredu znao da izračunam izvod, da skiciram grafik funkcije i da izračunam poneki integral u 8. razredu osnovne škole. Sad, naravno, kad dođe srednja škola, ima tu neke stvari između koje čovek ne nauči, koje nisu na toj putanji, pa je tu bilo šta da se nauči, ali to onda to izgleda tako, dođeš na čas, malo paziš, ne budeš len da baš ništa ne slušaš i tako prođeš. Recimo, šta znam, kad sam bio vašeg uzrasta u 3. gimnaziji, onda sam odlučio naučim košiv račun ostataka, pa sam to tad naučio, imam neku svesku, pa sam to nešto beležio, neke teoreme i tako dalje. Ali to je neka mogućnost koju sam ja zbog toga imao, koji moji vršnjaci nisu imali. I da kažem, ja sam svestan da to nije moja lična zasluga, nego prosto jedan splet okolnosti koji sam ja iskoristio. U kojoj meri je on uticao na vaše profesionalno opredeljenje ka matematici? Pa relativno malo. Relativno malo. Da kažem, ja sam imao praktično do 4. razreda srednje škole ja nisam bio rešen šta ću do kraja, čime ću se baviti. Ja sam imao neke potpuno neobične ideje za nekoga koji je sada matematičar. Ja sam, recimo, u početku, kad sam bio u osnovnoj školi, hteo sam da završim elektrotehniku, to mi je bilo iz nekog razloga zanimljivo, pa sam to posle se toga manuo, a negde pred kraj srednje škole sam razmišljao o pravu, o pozivu advokata i o bogosloviji. Što je, pa sam napustio jedno i drugo i nekako se odlučio da, takođe studije istorije su me zanimale, ali sam se odlučio za matematiku i konačna odluka u stvari je bila oportunistička. Znao sam da ću to imati najmanje duči. To je to je bio razlog. I to jeste tako. Vi kad vidite to, znači, univerzitetski udžbenik, vidite udžbenik, recimo, ja sam imao knjigu Larsa Hermandera o, šta ja znam, o diferencijalnom računu kompleksnih funkcija više promenljivih, to je knjižica od nekih 150 stranica. Znači, tu ima materijala koji odgovaraju verovatno dvema knjigama iz interne medicine po 1.500 stranica. Znači, mislim da je možda teže savladati tih 200 stranica nego 3.000 stranica nekoga ko studira medicinu ili pravo, ali disciplina je takva da to meni lakše ide nego sam učio internu medicinu ili krivično pravo ili šta ja znam. I onda je to zapravo bila odluka, a ne
ove neke utjecaje. A pričali ste o svom ocu kao detetu, kakvi ste vi bili kao dete? Pa, pa ne znam kako da vam kažem, mislim, to kakav sam ja bio kao dete, ja sebe nisam video, to je možda najbolje pitati... Pa mnogih stvari se sećam, ne znam šta to može da bude zanimljivo. Ja mislim, to kako ste vi bili kao dete, to je pitanje kako sam ja utisak ostavljao na druge, ali... ja možda i sad ostavljam takav utisak nekoga koji ima nepredviđenu reakciju, da možda duže ćutim, ne kažem šta mislim, šta osjećam, pa možda nekog iznenadim nečim i što kažem i da zapravo kad izgleda da nisam slušao, da sam sve vreme pratio. I tako, nisam bio tako, znači nisam radio stvari koje je radio moj otac, tipa podmetne kore od banane nastavnici muzičko, koje je žena otišla na bolovanje posle toga. I tako. Ne, stvarno je to uradio. Znači, on sad dojica drugova kor od banane. I kaže, bilo, što si to uradio? Pa kaže, bilo je užasno. Kaže, mnogo me nervio, još je bilo i debilo. Pa, zaista, I ona žena je stvarno bila neoprezno stalena, tu kor od banane, sva se ulupala, da li je bila u bolnici, bila na bolovanju posle toga. A bio treći... Ja nisam imao takve ideje, ali... kako da kažem, moj stav prema drugim ljudima, sad ga mi pitaju kakav sam ja bio, recimo, isto tako, šta ja znam, ja sam učio čitanje, piše se 4 godine, upravo iz tih razloga, ne znam, kad su videli da mi to ide, onda je meni valjda tata poklonio za 3. rođendan pisaću mašinu, neku staru, kupio polovno, i dao mi papir da se igram, i onda sam ja tako naučio da čitam, to je lepo uposlo za nekoga ko se time bavi. I onda dođem u prvi razred, sad sam znao sve i svašta, i onda je problem bio, pa je učiteljica to razgovarala s mojom majkom, ona učiteljica kaže jedno, ja kažem drugo, i sad deca veruju meni, zato što misle da ja to znam, a učiteljici ne veruju. Ja sam zaista imao takav, da kažem, stav, upravo to što kažem, ne dugujem ništa školi, onda kao to, moj stav je bio, ja znam, a škola je to, kao zašto moraš da ideš u školu, i onda su, mislim, nastavnici su imali taj problem da ne mogu da uspostave autoritet. I to sam bio veliki majstor Kvariš za svaku nastavu kao genijalan rušitelj autoriteta. To je, dakle... znači, sad, ova je situacija, valjda, 3. 4. septembar 86. godine, to je ovde u matematičkoj gimnaziji, to je ova 011. učionica do zbornice odmah. To su bili smestili moje deljenje. Ja sam se nešto dosađivo, sve 4. klupa do prozora. Ja sam gledao kroz prozor i mene nastavnica srpsku lepo izbaciš čas. Kaj ti kaže što gledaš kroz prozor napolje, ne znam ima. I sad, šta sam ja uradio? Znate šta sam uradio? To je. Ja sam ustao i krenuo da izlazim napolje, ja sam izlazio 10 minuta sa časa. Ovako, nogu pred nogu i polako. Sam kaže, pa izađe napolje, pa neko evo izlazi. I sad, to je zaista jedan potez koji potpuno ruši autoritet. Znači, ona ili mora da otrpi taj moj maltretman, tih 10 minuta maltretiranja nastavnika, zapravo osvetu što mi izbacila na pravdi Boga, ili da izgubi živce i da počne da viče. I onda opet gubi autoritet. Dakle, to je... Jasno je, ona je izgubila autoritet na prvi način. Dakle, sačekala je onako, sa dosta duvanja da ja izađem sa časa. I posle toga smo bili na ratnoj nozi, valjda ceo prvi razred, posle drugog razreda smo se nekako pomirili. Mislim, na prosečku srpskog je i mene. I tako, Dakle, to su neki sofisticirani štosovi gde su profesori imali problem sa mnom, ali ako me niko nije dirao, ja nisam sam od sebe pravio gluposti, mislim, nisam ja sam od sebe dobio da ja nekom podmet. Znači, sve te moje reakcije prema profesorima, su bile reakcija na neko ko je možda hteo da, šta ja znam, nekako dobije autoritet na osnovu toga što je eto profesora, ne na osnovu toga što nešto stvarno zna. Ili... A pored nekih školskih obaveza koje ste morali da radite toku školovanja, čime ste se još bavili? Pa ja sam neka vrsta tu enciklopediste i erudite, znači ja sam stalno nešto čitao i to moje čitanje nije čitanje literatura, ovo Dostojevski, ne znam, Antosto, i tako, nego baš enciklopedistički, znači ja sam čitao sve i sva, čak i enciklopedije.
Ovaj, to je jedan hobi i drugo, ovaj, ja nisam mogao da zamislim život samo u stolici. Ja sam, znači, u to vreme dosta vremena posvetio tim što sam igrao košarku sa drugovima. Znači, to mi je veliki deo vremena prošao u tome. I to nikad u nekom klubu. To je bilo ono vreme kad se pričalo ko zna, zna, a ko ne zna, trenira. Tako da svi ovi što su išli negde da treniraju, to su bili obično neki koji ne znaju, koji ispadnu smešni, ovaj, da kažem, tamo na terenu među drugarima i onda da bi se ikako popravili, onda uđu u klub da ih neko nešto nauči, kad već ne umeju sami. To je bio razlog. Ovaj, tako da, eto, to je, da kažem, nekoj, ako govorimo o tom periodu, ovaj, dok smo bili srednjoškolci. Dalje, ja sam odrastao u kući sa dvorištem, znači meni ove fizički poslove nisu strani i jedna od stvari koje sam pominjen kao kuriti da sam ja naučio do pola zidarski zanat. Znači, ja ću mogu uzmem onaj mistriju i da izmalterišem zid, da bude ovako, da, bez problema. Mislim, kako je do toga došlo, znači, tata kad je kupio tu kuću gde smo odrasli, kupio u nekom stanju i onda je tako, kako dođe koji honorar, ne pojavi se neki višak parom, pozove kao u narodnoj pesmi Majstor i zidare, Rada Neymar i ekipu, u stvari nije Rade Neymar, nego Stanko Crnotravac i, i ostali. I onda su oni tako tu dolazili majstori, mi deca naravno idemo tamo, ovaj, pomažemo, dodajemo eksere i alat majstorima i tako dalje. Onda sam to video kako oni rade i polako se ovaj, priučio i gledao, naročito onaj moment kada on baca malter na zid pa pokrije to, on kaže, evo ti pa vežbe sa vodom, pa sam ja tako vežbolje. I eto, tako da, šta ja znam, mislim, ja nisam bio i to zaista nikom nije, mislim, to bude neki ljudi kad to izađe iz njega, pa on može sad po ceo dan da šta ja znam, samo uči ili da se samo bavi nekim problemom matematike. Ja to nikad nisam mogao, ja ovaj, iz tih razloga nisam možda ni shvatio da li sam mogao napraviti neki veći domet ili ne, to je sad nejasno. Ove, ali svakako to nisam pokušao. Ima ljudi koji bi tako mogli, pa recimo godinu dana, celo radno vreme, samo matematiku. To kod mene ne ide tako, ja nema već neki problem, to potrošim mesec dana, onda dva meseca se zanimam, ne znam, bizantijskim carevima ili tako nečeme. A sad kad bismo se fokusirali nekako na period vaš iz matematičke gimnazije, vaša generacija je išla po specijalnom obrazovnom sistemu u matematičku gimnaziju? Ne, nije išlo. Znači, moja generacija je poslednja generacija koja je išla u takozvane šuvarice, ako znate šta je to. Znači, moja generacija je poslednja koja je imala takozvane zajedničke osnove i usmereno obrazovanje. To je jedan ovaj, glup sistem koji su ovde pokušali da sprovedu i zapravo do pola sproveli sistem koji je postoji u Sovjetskom savezu. Savez je u to vreme imao obavezno osnovno obrazovanje od 10 godina. Imali su osnovne škole koje su se zvale desetljetke. I ja ne znam da li je još uvek, moguće da još uvek važi takav sistem u Rusiji, i tu desetljetku oni kad završe, imaju oko 16 godina, znači kao završavaju drugi razred gimnazije, oni posle toga se odlučuju da li žele na fakultet. A nema instituciju srednje škole, posle toga mogu imati fakultet koji traje 5 ili 6 godina, sa 21-2, su gotovi ljudi diplomirani, ili ne, ili će otići u neku višu školu, dvogodišnju, završiti, šta znam, možda i za neki zanat ili za neki običan posao gde ne mora mnogo da se uči. I sad, kopijom tog sistema su kod nas uradili ovo, znači, oni su iz organizacijnih razloga, jer osnovna škola prima 8 razreda, sad ne mogu da uzidaju sprat tek tako. Jel da? Znači, oni su pokušali da umesto osnovne škole od 8 godina i srednje od 4 dobiju 10 godina osnovnog obrazovanja. Oni su napravili te takozvane zajedničke osnove, gde su svi učili prvi i drugi razred isto. U svim školama. To je faktički bio nastavak osnovne škole, samo se odvijao u zgradi srednje i sa nastavnicima zaposlenim u srednjoj školi, a posle drugog razreda je krenulo to usmereno obrazovanje, gde sad možda upišeš, ne znam, ovo, ono, i tako dalje. I u takvoj situaciji sam ja došao u matematičku gimnaziju, ona je tako tad funkcionisala, upisivala je 5 ovaj, odeljenja prvog razreda, od prvog 1 do prvog 5. To su bila velika odeljenja za vaše prilike, to su odeljenja sa preko 35 đaka, konkretno u mom razredu ih je bilo 30, nas je bilo 38 u prvom razredu. Ovaj, jedina razlika je bila neko uspio da se izbori da mi eto od drugog razreda dobijemo još 2 časa nacrtne geometrije, što je, ne znam, ja kao tako uspelo. Inače smo imali potpuno identičan fond časova kao neko koji išao, šta znam, u
u ovu saobraćenu školu GSP ili u, ne znam, drugu gimnaziju ili u ono tamo za ovaj, obradu drveta ili arhitektonsku, potpuno sve, sve bilo identično u smislu programa. E, a onda od trećeg razreda se, ovaj, se vršilo nekako usmeravanje i tu je matematička gimnazija upisivala 7 odeljenja trećeg razreda. I to su bili nekakvi čudni ovaj nazivi koji su bili iz ondašnjeg doba, valjda prvi i drugi razred su imali zvanje programer, treći, četvrti operator, računarski operator, peti i šesti indeksi su imali naziv matematičko-tehnički saradnik, što je nešto što vjerojatno i tad niko nije znao šta je tačno, i indeks 7 je imao zvanje statističar. Ali bila vaša želja da upišete matematičku ili... Da, jeste, to sam ja tako uradio. Na neki način, ja možda o tome nisam razmišljao, ali je bilo nekako da, da će mi biti tu zanimljivije, prosto, bit će bolje đaci, neću ja morati sada da se dosađujem dok tamo nastavnici objašnjavaju mi kecašima i dvojkašima. Da, to jeste bila moja odluka. Da, ali imate neku anegdotu iz tog vremena kad ste bili u matematičkoj? Pa, mislite, osim ove sa izbacivanja sa časa. Pa dobro, ako se setim, kazat ću, ovaj, sigurno ima još tu anegdota. Pa. Znamo da su u vašem odeljenju često menjali razrednog starešinu. Zašto? A to su vam pričali. Da, pa dobro, to isto bio neki nesrećan splet okolnosti. Ja sam to kazao da u prvom razredu smo dobili razrednog starešinu koje se ja jedva sećam lika. Ona je valjda bila, to je bila profesorka Branka Đerasimović. Ona je već pre 15. septembra otišla na bolovanje sa kojeg se ovaj nije vratila. To je ovaj, u januare valjda izašlo u novinama, umrlica žena je dobila neki rak u nekom stadijumu koji je bio neodbranjiv. E sad, međutim, kad je ona otišla na bolovanje, nije se znalo da se ona dugo, mislili su žena otišla na bolovanje, brati se za koju nedelju, i nisu nam ni dodelili razrednu starešinu, profesorka srpskog, ta, sa koje sam ratovao ceo prvi razred, i bio neocenjen prvom ovaj, pismenom je administrirala ono dnevnik, izostanci i tako dalje, pa kad su shvatili da je to, da se koleginica neće vratiti, uspeli su nekako da namole nastavnicu biologije Branku Mojsović da uzme starešinstvo, ali je to bila žena koja je, to je bila poslednja godina radnog veka, ona je posle toga otišla u penziju. E, posle, mi smo već za taj prvi razred kao odeljenje izašli na glas da niko nije hteo s nama. Pa su onda, znači, u drugom razredu deljivali razredno starešinstvo nastavnicima na zameni, tako, kome su stigli, ko nije mogao se brani. I tako, do negde polugodišta drugog razreda, kada nas je uzao profesor sociologije koji je umeo da, ovaj, i kojim je posle, sa kojim smo se mi posle i družili, isprijateljili na ovaj, izvestan način i družili smo se nakon ovaj, škole. On je nama tada delovao, naravno, mnogo staro, ali on je, možda tada imao, čini se, 36 godina. Kada je uzao razredno starešenstvo. I tako, i sad posle on zadržao naše odeljenje od trećeg razreda, mada ono nije bilo identično, tu su se neki ljudi menjali, jer mi smo morali, mi sad formalno se vi ispišete sa, kad završite drugi razred, se formalno ponovo upisujete treći razred, ili tako, kao dobijete svedočanstvo. Međutim, ovde naš prelaz u drugo do trećeg nije bio formalan, nego je bio stvaran, to smo konkurisali za različite smerove i to odeljenje nije bilo isto. Znači, neki su bili isti, neki su se promenili. I tako. A da li ste vi išli na takmičenja tokom srednje škole? Jesam, išao sam na takmičenja i to je, ovaj, i to jeste jedna stvar koja do duše odeljenju, znači meni, ja sam vende samo jedne godine onda predavao mentorskom odeljenju i to što ću sada da kažem je možda upozorenje za mentorsko odeljenje. Dakle, trebalo bi da svi shvate takmičenje onako kako sam ih ja shvatao. To je prosto jedan vid provode i igre. Odeš neko, a ti drugi plati put i ručak zato što znaš matematiku i što ne možeš da ideš u školu jedno 3-4 dana. Ja pamtim ljude koji su ta takmičenja doživljavali kao smisao života. I svako ko je to tako doživljavao, ja se sa njim ne bih menjao. Znači, mislim da njihovi životi nisu nešto što bih ja želao da ponovim. Znači, to su išli oni radovi. Ja kažem, evo, na jednom prilikom, ne znam, bio sam valjda drugi razred, ne, ili treći, drugi ili treći razred, treći razred. Da, i valjda tad sam bio prvi na republičkom takmičenju, bilo Jugoslavije, bio prvi u Srbiji. Desilo se, eto, nisam, bilo nas mnogo, ali ja sam imao najviše.
I sad ideš na savezno takmičenje. Ne, to je bilo, Boga mi, u drugom sam bio na saveznom prvi put, ali tad nisam bio prvi na Republičkom, mislim na 6-7. Na savezno, i sad organizuje ekipa Republike Srbije, organizuje pripremu u Petnici. Kažem, ok. I sad, to je bio neki dečak stariji od mene godinu dana, koga sam znao, rekao, evo, prvi put na savezno, to nešto različito od Republičkog štata. Pa kaže, preradi još jedan put ono, ne znam, reći žutu plavu zbirku. Ko šta da preradim? Plavu zbirku. Šta je to? Kažem, pa ti ne znam, prko ne znam. Pa kako si ti spremao? Pa nisam se spremao kako. Kaže, pa ti nisi normalan. Pa što nisam normalan? Pa dobro, i tada se to razvio tako taj razgovor koji je pokazao, šta, znači, u redu nije da se ja nisam spremao, znači, ja sam se spremao onda kad sam ja hteo i to je išlo mnogo unapred, tako što odem pa pitam tatu, pa sam ja znao da izračunam izvod u osmom osnovne, tako, nije da kažete da iza toga ne stoji nikakav rad, daleko od toga, ali neko namjensko spremanje za takmičenje, to nisam radio, znači, to mi je zaista bilo nešto ime nisam želeo da se bavim, tako da sam valjda sa tog saveznog takmičenja kao učenik, ne, da li drugog razreda, ja sad sam, pomešao sam, više se i ne sjećam kad je to bilo, to sam valjda osvojio neko treće mesto, to je bilo u Sinju, danas, Hrvatska, tamo gde oni pogađaju alku, oni, na to su to dobili neke alke, neke suvenire odatle, i tu mi nisu priznali jedan od zadatak, to sam se žalio, naravno te žalbe po takmičenom niko nikad ne osvoji, uglavnom, tako sam to završio kao treći sa 50 poena ispred jedne devojke koja je išla u matematičku gimnaziju, koja je imala valjda tri tačna zadatka i prvi je bio neki dečko iz Zagreba o kome posle ništa nisam čuo. Dakle, to je moj krajnji dom, neko treće mesto na saveznom takmičenju na SFRJ. Na matematičku olimpijadu se nikad nisam plasirao i nisam išao to. To je bilo izvan mog dometa. Naravno, sa takvim pristupom, vratno je i ovo bilo mnogo. Koliko se takmičenja razlikuju kada su bili recimo 80. godine, kada se svi takmičili recimo sada? Pa to je pitanje na koje 100% nemam pojma. Znači, ja ne znam kako takmičenje izgledaju sad. Pomenu se profesor, pa imate neke utiske? Ne, mislim, da. Prosto nisam se interesovao, niko mi to nije davao. Povremeno, znači, bivalo je da dođe neko ko se interesuje u razredu, pa dođe s nekim takmičarskim zadatkom da kao nešto nije uspio da reši, pa ja provam, neki put uspem, neki put ne uspem, jel? Kako to ide? A iskreno, kad bi trebalo se setim kako su izgledala takmičenja kad sam ja bio đak, mislim da ne bih uspeo. Mislim, da, takmičenja su lepa igra, ali svako preozbiljno shvatanje takmičenja je loše. E, vi imate te neke zvezde sa takmičenja, ja ih znam iz moje generacije, generacije bliske, koje recimo bio na matematičkoj olimpijadi, bila. I ta osoba nije diplomirala. Nije završila ni jedan fakultet. A baš kao da kažem, oni koji su diplomirali, pa sad, ne znam, radi u banci i tako dalje. A koliko je išao po takmičenjima, sad vi očekujete toga da će to bude neki naučnik sa ne znam ja kakvim rezultatima. Uglavnom, znači, bude neki put, znači, najbolji matematičar iz moje generacije sa studija, koji najviše postigao u nauci, najcenjenije, Vlada Marković. Vlada Marković je završio petu gimnaziju, imao četiri iz matematike. Nikad nije išao na takmičenje. Pa možda ti koji ide na takmičenje, neko izume motivaciju posle srednje? Ne možda, nego sigurno. Znači, oni prosto pregore. Znači, kad se previše uživite u takmičenja, vi onda pregorite, mislite, to je vrhunac karijere. Nije. To je igra, to je samo priprema. Ja sam to pričao i mojim đacima, znači, ono što će oni naučiti tokom srednje škole je, znači, ispod 5% onoga što ja znam matematike. A to nije mnogo. Dakle, to što radite u srednjoj školi, to je neka priprema, to je neko predsoblje, znači, ona, ako neko se bavi matematikom, ima još 20 puta toliko da nauči. Da, dođete na studije, onda za analizu jedan, naučite više nego celu matematiku za celu prethodnu školu. Iz jednog predmeta. I onda, naravno, znači, ovo je sve igra, znači, sve je to lepo i primereno uzrastu. Ja znam, kad mi neko da takmičarski zadatak, da razmišljam sa neke druge distancije, da ga brže i lakše rešim, kad znam nešto više, čak i ako koristim tehniku koja je njima poznata, nije. Ali neko kad pogledate sa brda, uvek bolje vidite. A da li biste, recimo, nešto promenili u matematičkoj gimnaziji? Pa sad,
Ima neko lakše pitanje? Ne, mislim, sam ga pitao, sam bi ja trebalo prvo da razmislim o tome kako uopšte funkcioniše matematička gimnazija. Ja nisam posmatrao kao celinu ovo što radim, dođem i bavim se jednim odeljenjem sad. Ja nemam uvid u to šta rade ostali i kako to ide, pa sad da kažem da bi se to meni sviđa ili ne. Mislim, da bi promenio nešto, ne znam. Onda ćemo da pređemo na period kad ste bili na fakultetu. Upisujete matematički fakultet, je li tako, da, u Beogradu, gde ste diplomirali 1995. Da. Da li ste ikad razmišljali da idete u inostranstvo da studirate? Da, to jeste bila tema kad smo i bili mali, međutim ja sam relativno brzo doneo odluku da to ne uradim. I to je razlog taj, ako ste počeli od mog porekla, od oca i taj deo engleske. Ja potičem iz neke porodice koja je živi u gradu možda 200 godina. Tako da pripadam onoj garnituri koja je smatrana potencijalno remetilačkim faktorom u doba komunista. I to nije bilo slučajno, znači ja sam imao više rođaka u Birminghamu nego u Beogradu. I te moje rođake je moj otac upoznao u Engleskoj i on je pričao ovako, kaže, ja znam te ljude, kaže, oni su otišli tamo za vreme rata, oni ne smiju da se vrate. Da li je njihov razlog, da li je njihov strah stvar opravdan ili ne, to nije bitno, ali oni osjećaju strah i ne smiju da se vrate. I ti ljudi, znači, to ljudi sad moji godina, 50, 60, on ostane ujutro, kupi Politiku, dnevni list i gleda kakvo je vreme u Beogradu. I kaže, ja bih dao desnu ruku da mi odseku, ako bi mogao da se vratim, ali ne mogu. I ja sam to znao i meni je to, da kažem, promena sredine, nešto na što sam relativno rano odlučio da neću to vratim, da neću sebe da dovedem u situaciju da me život odvuče, neki kredit, neke obaveze, da posle ne mogu da se vratim i da posle ja kažem, evo, dao bi desnu ruku da se vratim, da ne znam, vidim svoju rodnu kuću, da vidim očev majčin grob, mislim, majka mi je živa, to govorim hipotetički, jel? I tako i nisam hteo sebe da dovedem u tu situaciju. I onda neki put kad mi ljudi tako nagovore, onda odem i na to groblje, tamo vidim neke ljude, iz moje porodice su ljudi koji su ovde preživeli i fašiste, i Nemce, i komuniste, i austrijsku okupaciju, i Turke, pa su preživeli. Mislim, budu vremena neki put loša, neki put bolja. Šta bi dobio studiranjem u inostranstvu? Mislim, dobijalo se da, moj dede je završio studij u inostranstvu, pradeda je isto, ali to je bilo vreme kada te studije u inostranstvu stvarno bile bolje. Sad to nije tako, sad vi dobijete, govorim bar o matematici, dobijete matematičkom fakultetu u Beogradu isto znanje koje dobijete i šta ja znam, u bilo gde u svetu. Znači, ono što vi imate prednost, ovajte recimo šta ja znam u Berkli. Ovdje na Berkeley, ono što imate kao prednost, tamo imate ljude koji se bave naukom i koji nauku bolje znaju, a dobijete ista predavanja. I sad to je onda korisno ako vi odete tamo na postdiplomski ili još bolje postdoc. Tu postoji prednost inostranih fakulteta u odnosu na Beograd, ali ove undergraduate studije, ne. Znači, dobijete potpuno isto. To se isplati diplomirati, pa možda otići na neki, pa čak ne ni master, i to je isto bez veze, nego doktorski studij ili postdoc. Tu postoji nekakav razlog. Međutim, ja tad nisam hteo da žrtvujem svoj privatan život, ja, porodicu i tako dalje, to je bilo bitnije nego pravi neku naučnu karijeru. I tu neku vrstu komotnog ponašanja koje imam, da mogu da idem na basket sa drugarima, da mogu, nemam pojma, da tako, naprim, roštelju bašti, sve to, teško da bi moglo sa sviranjem naučne karijere. 2003. ste odbranili doktorsku disertaciju. Jesam, da. I nekako ste završili najveći stupanj obrazovanja koji je moguć. Formalnog obrazovanja koji postoji, da. Da li smatrate to vašim najvećim uspehom ili... Ne, naravno. Znači, doktorat je jedna nužna stepenica ako ćete praviti karijeru na univerzitetu. I taj moj doktorat nije ni najbolji naučni rad koji sam uradio u životu, nego jedan koji sam morao da uradim da bih doktorirao, koji je bio neophodan uslov, i daleko od toga da je to najveći uspeh.
Na kraju krajeva, mislim, ja sam to onda i pričao, ja sam imao neki probleme i neke opstrukcije određenih kolega, to budu klanovi i tako dalje. I onda sam je onako, dobro, to je sad, da kažem, pa meni ne treba doktora, šta će mi je to rekao? Mi je tata bio doktor i deda mi je bio doktor nauka, pa ne moram ja, rekao, baš mi briga. I onda sam tako malo vređao te ljude koji su možda previše značaja pridavali formalno obrazovanje. Ne, ne smatram to najvećim uspjehom, niti smatram da je doktorirati neki veliki uspjeh. Pogotovo kako vreme odmiče, bit će sve manje i manje. Znači, inflacija naučnih zvanja je nešto što je proces koji ide s vremenom. Recimo, kao inflacija velemajstor u šahu. Znači, biti velemajstor vreme Gligurića tamo 50. neke godine je bilo mnogo više nego sada biti velemajstor u šahu. Tad je bilo velemajstora ne znam koliko, 23, sad ih ima nekoliko hiljada. Isto. Tako i sad doktorat sve se manje i manje traži i sve više ima doktora nauka i ta inflacija je normalna pojava. Nikome doktorat nije najveći uspeh u životu. A šta biste onda rekli da vam je najveći uspeh u životu? Ili barem neke vrednosti koje... Ja to ne umem da vam kažem. Znači, najveći uspeh u životu je možda da ne posmatrate život kao uspeh i da život ipak nije projekat. Znači, mladi ljudi neki put umeju da programiraju život i da ga prave kao projekat i da kažu meni je uspeh, meni je bitno ovo, meni je bitno ono, život je jedna stvar krajnje nepredvidiva koja vas odvuče na ovu ili na onu stranu. Šta je moj najveći uspeh u životu? Ne znam šta da kažem. Da li uopšte imam neki uspeh? I šta je uopšte uspeh? Da, sad malo da se vratimo na baš neko profesionalni život. Vi ste profesor u Matematičkoj gimnaziji i profesor ste na fakultetu. Kako biste uporedili ta dva posla? I koji vam nekako više leži ili nešto? Iskreno, znači, moj posao je fakultet, a Matematička gimnazija je ono što se zove tezga. To je onaj dodatni rad. Dakle, kako to je bilo? Znači, meni osnovni posao mi je fakultet i mislim da mi on više i leži. I da se to nekako prijatnije i bolje osjećam. Ono što naravno je velika stvar, to je što fakultet nema administraciju. Znači, meni je popunjavanje dnevnika i ovoga, to je totalni užas. Znači, toga na fakultetu srećom nema. To je jedna od stvari koja tu ide. Zaključivanje ocena i to, ovaj popravni, to je najgori deo. Da kažem, posla. Znači, najlakši i najbolji deo je samo predavanje. Onda ide pregledanje, a sastavljanje zadataka je najgori deo. To, da kažem, iz mog ugla. E sad, šta sa Matematičkom gimnazijom? Znači, ja kad sam diplomirao, ja sam, valjda, i... Da, tad sam primljen na konkursu koji je bio u junu za, to se tad zvalo, asistent pripravnik. Na fakultetu, međutim, mene su zvali da radim u Matematičkoj gimnaziji već istog leta. Ja sam 2 godine držao neko odeljenje u Matematičkoj gimnaziji, 95. 6. i 96. 97. kao sasvim mlad čovek, a onda se, tada je bilo politički jako turbulentno vreme, se nešto tu posvađao sa direktorom. I tu sam mu rekao nešto posle čega bi verovatno bilo ko drugi me sačekao sa ciglom iza ćoška i razbio mi glavu, prebio me i tako dalje. Znači, teške reči su pale. Međutim, direktor kao direktor je preko toga prešao i najljubaznije mi se javio sutradan. Meni je to bilo užasno. Ja nisam tako doživljavao te stvari. U svakom slučaju, ja sam sam prekinuo radni odnos u Matematičkoj gimnaziji tada. Znači, i onda dugo nisam radio. I na neki način sam se držao nečega što mnoge moje kolege na fakultetu misle da je rad u Matematičkoj gimnaziji u stvari prepreka za naučni rad. Negde što radiš u Matematičkoj gimnaziji, gubiš to neko vreme, onda pogotovo kad te uzme onaj mentorski rad, pa takmičenja, pa ideš negde, odvuče to vreme i sprečava mladog čoveka da se bavi naukom. I ja to nisam radio, nego sam valjda počeo, kad sam ušao neke finansijske probleme, sam ponovo počeo da radim u Matematičkoj gimnaziji, mislim, 2010. Posle dosta vremena. Mislim, posao u Matematičkoj gimnaziji se bedno plaća, mislim, to treba znate da sam bio da jedini koji imao neki finansijski razlog da je tu radio. Međutim, ja sam izašao iz tih finansijskih problema umeđu vremenu, pa onda kao ajde isteram jednu generaciju, pa sam onda isterao generaciju, pa ajde kao profesore planirali smo vas i za sledeću, pa ajde sad kad isteram ovu, možda neću posle nje prihvatiti više. A da li mislite da se nekako položaj profesora u društvu promenio tokom vremena? Da li ste osetili to na svojoj koži?
Pa ne znam ako sam osjetio na svojoj koži, pošto moja koža je suviše debela da bi se to osjetilo. Hoću da kažem, promenio se položaj profesora. Znači, u vreme kad sam ja bio đak 80. godina, profesor je bio firma čovjek. Ako su komunisti nešto upropastili, nisu upropastili položaj profesora. Profesor i znanje uopšte je nešto na što se obraćala pažnje, profesor je stvarno bio firma čovjek. Sada profesor se doživljava kao u društvu kao mašina, kao da kažem mašina koja treba da fabrikuje učenika sa diplomom. I ukoliko ne ispunjava to onako kako mi hoćemo, profesor je podložan različitim napadima, da kažem, prosto mnogo toga društvo pripisuje profesoru što profesoru, nije do profesora, nego do vaspitanja učenika. To se u matematičkoj gimnaziji ne vidi, ali se vidi u drugim školama. Znači, dosta mojih kolega, ranije i moja supruga radi u školi, ja to tamo vidim kako se postavljaju roditelji, kako se postavlja cijelo društvo prema profesoru, da profesora doživljavaju kao neku vrstu najemnog radnika i vreće za istresanje koja treba da njihovom detetu nekako ulije neko znanje. To, mislim, to meni ne može da se desi, ja prosto sve te kritike, ja imam tu neku vrstu, kako to meni rekla moja sestra, socijalno nedodirljiv, znači ovi ljudi koji meni pričaju neke gluposti, a to je jednostavno već totalno. A vi ste rekli da ste strog profesor i koje kvalitete bi činilo nekog dobrog profesora? Ja nemam pojma da sam ja strog profesor. To treba učenici da kažu da sam ja strog. A koji kvaliteti treba da krasi profesora? Ono što mogu da kažem, da mislim da ja sam postigao, to je da nisam do sad čuo žalbu na ocenu, ne istog dana naravno, nego ono kasnije, eto, nepravedno mi je dao ocenu manje. To nisam čuo, pre svega na studijama. I još uvek držim taj lakmus papir da kad odmerim ocenu studentu, ne otvaram indeks pre toga. Da izbegnem onaj takozvani halo efekat u pedagogiji, da nekome ko ima sve desetke ne možete da upišete sedam. I obratno. I držim zatvoren indeks. I onda kažem ocenu i te ga onda otvorim i upišem. I ta ocena po pravilu bude vrlo slična, da kažem, onome što se tu dalje vidi. Drugo, šta je bitno u nastavničkom pozivu, to je da primetite trenutak. Znači, deca neće da uče, naročito ne svaki put, i neće sve da nauče istom brzinom. Znači, veština pravog profesora je da ti vidiš kad neko nešto brzo nauči, da to preskočiš. Dakle, ok, to ste naučili. A da ono što ne nauče dobro, da se na tome zadržiš, da objasniš više puta. Ili isto što ja volim te menjanje tema i te upadice na času, oni kad postave svoje pitanje, ako su baš za to zainteresovani, pa radit ćemo to. Nema veze što to nije sad na redu. Ko smo danas radili pitanje filozofije matematike, koja apsolutno nije ni deo gradiva, niti je bilo po redu, ali je tad to njih zanimalo i to je možda prava prilika da im to kažete tada. A ne onda kad ih to ne zanima. O tako? Tako da je to možda najbitnije da, a ne, mislim, onako kao što to rade ovi, tražim eufemizam, činovnici, pa sad možeš da imaš pripremu, pa tu biješ nastavna jedinica, pa plan, pa ne znam, ovo. I sad sam ja predvideo sve što će biti na času, naročito. Sim toga nema, realno, nećete predvideti šta ima na času, kako će učenici da reaguju, da će to, baš tog dana da budu umorni, i da im se ne radi, ili će baš tad da bude. Vi znate prije časa šta će da raditi? Nemam pojma. Znači, ja dođem na čas, izvadim onaj papirić da beležem šta sam radio, pošto elektronski dnevnik otvorim jednom u mesec i po dana, jer imam, znači, odbojnost prema toj vrsti administracije tu. Kad otvorim papir, ja se prisetim tad šta sam radio prethodnog časa, pa tu upišem za svaki slučaj. Da ne zaboravim, onda upišem datum odsutne i dok upisujem tako odsutne, onda kao pregledam domaći i dok pregledam domaći, onda razmislim šta ćemo tog dana da radimo. To je, tako to u matematičkoj gimnaziji. E sad, kad su u pitanju studije, onda nemate tu komociju, zato što ovo gradivo u matematičkoj gimnaziji, ona može realno da se uradi za mesec dana, to što je za celu godinu, ako bi se radilo u univerzitetskim tempom. A na univerzitetu nemate tu komociju i tu, znači, nema upisivanja
časa, nema da šaljete neko po kredu, po sonđer, da đaci da rade na tabli. To je one man show, znači na univerzitetu uđete i 45 minuta je vaše, pričate bez prekida. Napisali ste mnoge radove na univerzitetu, koje biste izdvojili kao neki? Mislite na naučne? Pa to je tema koja apsolutno nije primerena u ovom intervju, jer su teme tih radova takve da... Mislim, džame ćemo onda pričati. Nije da niko ne može, ali to sigurno nećete razumeti. Tako da ne znam, znači, tu mogu da izdvojim jedan rad sa kolegom Lazovićem, koji se bavi nekom Fredholmovom teorijom na C zvezda algebrama kao jedan od boljih radova, ali ne zbog same, da kažem, ne bih sad da pričam o temi, pošto tu morate završiti studije i postdiplomske da biste razumeli o čemu se radi, nego zbog nečega što je vrlo sada važna tema, to je nešto što se zove sciometrija. Ne znam, ne znate o čemu se radi. Ne. Dakle, nekada, kad sam ja bio mlad, kad je moj otac bio na univerzitetu, vi ste imali neko napredovanje u zvanjima, imali ste za svaki reizbor unapređenja, piše se neki referat gde se nabroje naučni radovi, prikaže se šta ima u naučnim radovima i kaže se kako to je čovek, ne znam, dao veliki doprinos nauci i tako dalje. To uvek bude onako superlativima i to tako ide. E sad, naravno, tu čovjek možda objavi dve, tri gluposti i da onda komisija to nahvali, pošto je to neka tema koju niko ne zna, sad to tako možda prođe mnogo puta i prolazi u univerzitetu, to dakle nije sporno. I sad je neko pokušao da uvede nezavisni kriterijum. I taj nezavisni kriterijum je zaista sprečio da komisija primi na konkursu za, ne znam, redovnog profesora, rođak i komšija sa sela i tako dalje. Znači, to definitivno ne može, ali je doveo do drugih problema. Znači, sistem funkcioniše ovako, postoji nešto što se zove SCI lista. SCI je skraćenica, akronim je SCI na engleskom. To je neka lista koju izdaje nekakva biblioteka u Americi. I to je neka lista citiranosti koja daje zaista neke numeričke podatke. Vi uzmete neki časopis, na primer, koji se bavi matematikom, evo recimo da uzme Proceedings američkog matematičkog društva, to je neki časopis koji, ne znam, godišnje objavi 12 vezaka i, ne znam, ima, ne znam koliko može u svesci da bude, 8, recimo da je desetak radova, znači objavi 120 naučnih radova, možda i više ima u svesci, lupio sam, recimo 100, neko objavi 100 naučnih radova godišnje. E sad, oni pogledaju u toj godini, ukoliko naučnih radova koje ta biblioteka referiše je citiran neki rad iz tog časopisa. I onda prave količnik. E, taj količnik se zove indeks citiranosti. I taj indeks citiranosti u stvari treba da ono što oni zovu IF ili impact factor. To je kao količnik uticaja. Jer ako vi objavite naučni rad koji niko ne citira, to je znači nešto bez veze. Tako to, kao niko ne čita, nije bitno i niste ostavili nikakav impact. Tako. I sad, ta biblioteka ili ta bibliotekarska institucija objavljuje svake godine tu SCI listu gde rangira časopise iz svih sfera života. Znači, ta SCI lista se odnosi i na medicinu, i na geologiju, arheologiju i koja šta, pa između ostalog i na matematiku. Pa ima posebna lista matematika, pa matematika primenjena, pa ne znam koji je computer science, pa bla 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 i tako dalje. I sad vi imate rangirane časopise. I onda sad, posle te izlaska te SCI liste, znači sad, ne znam, taj Proceedings američkog matematičkog društva, u kojem govorimo, impact factor, recimo, ne znam, 0,8 ili 0,5, i sad on zauzima neko mesto na toj listi, to je kategorija M22, po pravilu. Sad, kako to rade? Znači, prvih 30% na listi je kategorija M21, pa od 31 do 60% onih drugih 30% su kategorija M22, i tako dalje. I sad ste vi za neka napredovanja i za šta ja znam, obavezni da imate određen broj naučnih radova u časopisima određene kategorije. I sad, zašto sve to pričam? Zato što taj rad koji ja cenim je, sticam opet nekih okolnosti, objavljen u nekom časopisu u Segedinu, koji uopšte nije na toj SCI listi. I kada bi se numerički vrednovao taj rad, njegova vrednost bi bila nula. A ja ga brojim kao jedan od svojih boljih radova. Kako je do toga došlo? Znači, prvo, ja sam postavio problem posle diplomcu, za koji sam mislio da je lak.
Ja sam krenuo da rešava, pa se pokazalo da te problem uopšte nije lak, nego da moram ja da ga rešim. Pa smo ga nešto rešili do pola, i kako polovično rešen problem, ajde gde ćemo ga šaljemo, ajde da ne bude baš, da ne budemo previše abdino, možda će brže da objave, ajmo Segedin, jeste to časopis koji nije na listi, ali to je časopis sa određenim ugledom. I sticajem okolnosti, nama recenzent nađe grešku u tom članku. I kaže da misli da može da se popravi. E, sad je to onda bila situacija gde ne možete nazad. Kad vam recenzent kaže, misli da može da se popravi, da ima greška, vi ne možete to da ostavite, da kažete, ok, priznajem da sam bio glup, napravio sam grešku, nego morate to da uradite do kraja. I onda smo mi to uradili do kraja i umesto tog malog radića koji smo poslali u Segedin, dobili smo rad koji je 4 puta veći sa mnogo boljim rezultatom. I on je tamo štampan u Segedinu, broje ga na stilisti kao 0, ja ga brojim možda ne kao najbolji, ali kao jedan od svojih boljih, da kažem, radova. A koliko ste ga prilike napisali? Pa oko 20-ak, ne previše. Znači, imate ljude koji su u mojoj oblasti koji imaju preko 100-200 radova. Što ja nikad nisam radio, ali da kažem, ja sam i u nauci malo svaštar, znači ja sam samo silom prilika pisao 2 rada sa istom tematikom. Znači, prvi put za doktorat, zato što je to tako bio uslov da imaš 2 vezana rada za doktorat, inače taj drugi nikad ne bih napisao, i kada su u pitanju bili moji postdiplomci kojima je to takođe trebalo za doktorat. Tako da, i to sam malo, da kažem, šetao i nisam hteo da eksploatišem jednu temu. Moj kolege neki put uvate jednu temu iz koja imam jedan rad, ubi 10 radova na tu temu, tako što malo prežvaće. Onda, ja to nikad nisam hteo da radim. Tako da, moj broj radova nije veliki i njihov ukupni uticaj na nauku takođe nije veliki, da se odmah razumemo. I to je, da kažem, deo mog pristupa, što, eto, sad završiš neki rad, pa onda 3 meseca se ja ne bavim matematikom ili neki put i 1-2. A kada se vratimo malo na jedan raniji period vašeg života, služili ste vojsku? Jesam, da. I kako su vaše iskustva odatle? Pa najgora moguća, znači, ja moram da vam kažem. Znači, ja sam služio vojsku u specifičnom trenutku. Znači, dok sam ja bio na odsluženju vojnog roka, raspala se država. I taj raspad države se najbolje oseti unutar vojske. Ja sam imao neku ideju da ću bolje proći tako što ću otići u školu rezervnih oficira, za koju sam konkurisao. I to u prvih 6 meseci jeste bilo tako. Znači, mi smo imali u školi rezervnih oficira artiljerije u Zadru. Mi smo imali ustajanje i buđenje u 6 ujutru, nedeljom u 8. Posle, kad sam otišao u trupu na stažiranje, to je za obične vojnike bilo obuđenje u 5, a nedeljom u 6. Kao luksus. Dakle, u tom smislu, znači, kvalitet spavonice, higijena i tako dalje, jesu. Ali tada bi obavezan vojni rok ili... Obavezan je bio vojni rok, znači, obavezan je bio vojni rok, osim ako nisi, što kažu steljaci, na manu, to onda nije. U moje generacije se pojavila mogućnost da se vojni rok odloži za posle studija, ali samo za ljude koji su upisali određenu vrstu studija. Mislim da je to bio mašinski, elektrotehnički, medicinski, možda i veterinarski fakultet, jer je vojska, šta ja znam, možda im bilo zanimljivije da uzmu neko ko je diplomirao medicinu, nego da plaćaju lekara, ne znam, neka je bila varijanta da mogu to znanje da iskoriste bolje. Ali ja nisam upisao, ja sam otišao odmah posle toga u vojsku, i to jeste bilo tako. Međutim, kažem vam, znači, posle, znači, ja sam otišao u septembru, 6 meseci je bila obuka za rezervnog oficira i tu je bilo nekih, i to sam posle i koristio, znači, matematičare šalju u artiljeriju, znači, tu postoje neka primenjena trigonometrija koja je za oficire neka visoka nauka, ovde su to zadačići za drugi razred matematičke gimnazije, ono, rešiti trougao, to sinusna teorema i tako dalje, to je. To je sva umetnost. Naravno, postoje određene specifičnosti, jer vojska ne meri uglove u stepenima, nego u takozvanim hiljaditim. To je, evo, recimo, matematički zanimljiva tema. Jedan hiljadit je ugao koji je definisan ovako u vojnim priručnicima, ugao pod kojim se vidi
predmet visine 1 metar na udaljenosti od 1 kilometra. Tako, taj 1000 bi onda bio uzevši približno arcus tangens od 1 kroz 1000. Tako. Ove, i sad kad se napravi nekakva računica, pokaže se da pun krug ima valjda 2 pi puta 1000 hiljaditih. To je pun krug. Znači neki 6283 zapeta nešto. Naravno, to je jako teško za računje i vojna topografija pravi određenu aproksimaciju. I sad tu opet postoje NATO škola i sovjetska škola. NATO škola je da dele pun krug na 6400 hiljaditih. Da je onda hiljaditi je malo smanjen u odnosu na realnu veličinu. I ceo taj pun krug ima ono podeljeno 16 je pravougao, 32 je opružen, 48 je ono 270, 64 je prav. Sovjeti su na 60 delu, ono su malo povećali hiljaditi. I sad takve jedinice postoje. I sad naravno, čita ona priča, ono te kad breš udaljenost do objekta. Znači to ono kao prva škola izbiljačka, uvatiš ono u busolu i sad meriš ugao pod kojim se vidi, dobiješ u hiljaditim i znaš visinu tog objekta zato što je to, ne znam, auto ili je, ne znam, nešto ima poznatu visinu. I sad vidite onaj, znači to su oni učili, one vojnike po dve nedelje, da oni artiljerijski trougao, gore je visina, ovde je udaljenost, ovde je, ne znam, pa množi, deli šta i tako dalje, to je neka obična trigonometrija. Tako. I sad dobro, ta škola redovnih oficira je i to sadržavala, i neku topografiju, ali naravno i taktiku i rukovanje naoružanjem i šta ja znam. Međutim, posle, ja sam valjda dobio prekomandu 8. marta 1991. godine i seo na voz iz Zadra, stigo za Beograd 9. marta negde u 4:30-5 ujutru, sačekao me drugar koji je upisao elektrotehniku, i otac koji je bio budan celu noć, kaže, očekuje se sutradan velike demonstracije. I ja pravo, znači, s prekomande skinem uniformu, ponesem onaj kajš i pravo na demonstracije sa drugarima, to oni čuveni 9. mart koji možda ljudi pominju. I tu sam učestvovao na tim demonstracijama, valjda u prvih 5 minuta se moje društvo izgubilo i onda ja nisam dočekao tenkove i taj deo koji je došao to popodne, neki od mojih drugara jesu, jedan je toliko bio lud, pa je kamenicom gađao tenk. U to vreme, ali da kažem, tada je već to počelo, počela su neprijatna događanja, i onda sam valjda negde sredinom marta otišao u prekomandu u Štip, u Makedoniji. I tu sam imao 6 meseci da stažiram. Međutim, taj period u Štipu je period gde, kažem, sve najgore utiske iz vojske. Znači, ta vojska koju sam ja tada upoznao, preko 90% oficira su ljudi koji su otišli u vojsku da pobegnu od siromaštva. Znači, to su ljudi iz siromašnih porodica, seljaka bez zemljaša, znači, ljudi koji su jednostavno to shvatili, će time da reši svoje, da dobiju stan i tako dalje. Njih vojni poziv apsolutno nije zanimao. Znači, oni su išli u vojsku sa idejom da reše svoje životne probleme i da smo sa ratovima završili. Rata više u životu neće biti, pošto sada su ljudi shvatili da je bolje dogovoriti se nego ratovati i tako dalje, što im će ceo svet ide ka tome. Naravno, i sad šta? Onda je to neka ideja gde ti ljudi, oni pišu, oni pokušavaju da dobiju što bolje položaj tako što će da zadovolje neki bilo realan, bilo apstraktan autoritet. Ili će pišu izveštaj major pukovniku, kapetan majoru, ili će prosto zadovolje neku formu da tu postoji neka disciplina, da postoji neki izveštaj i tako dalje. Znači, nama su dolaze neke inspekcije koje su gledale kako je ko složio čarape i da li je krevet zategnut kako treba. Nikog živog nije zanimalo da li je vojnik u stanju da ubaci metak u pušku. To nikog nije zanimalo. Ali ih jako zanimalo da li je počišćen krug i da li je pao neki listić i da li je, ne znam, da li si držao ruke u džepovima ili nisi držao ruke u džepovima. Znači, to je tako izgledalo. Naravno, negde već od maja meseca počela neverovatna nervoza koja se odrazila na celu kasarnu. Tamo su valjda bila neke demonstracije u Splitu, tamo su ubili nekog vojnika u demonstracijama, vojnika na služenje vojnog roka. Posle toga su valjda ukinuli redovna odsustva. Država se raspadala po nacionalnoj osnovi. Oficirski kadar je bio nacionalno mešovit.
Brakovi tih oficira su bili nacionalno mešoviti, oni su imali i privatne probleme, nacionalno mešoviti je bio i sastav. Vi niste znali kome smete da okrenete leđa, kome ne smete. Imate u mojoj jedinici šiptara, imate Hrvata, za koje mi ne znam da li smem da im okrenem leđa. Za neke sam morao da donesem odluku da čim podele bojem u municiju, da ću prvo njih ubiti. Da bih ja preživeo prosto. Da bih bio siguran da ću ja biti živ. Ali i ti ljudi su bili bolji od oficijskog kadra. Oficijski kadar je bio užasan i ta vojska se raspala možda i brže nego država. Recimo, tad u Štipu, Slovenija je donela odluku da se ocepi, to je bio neki, ne znam, 20. neki juni. Četiri Slovenca su sela u vojno vozilo, pokupili svog čoveka koji je bio na kontrolno-propusnoj stanici, takozvane KPS, seli u vojno vozilo i sa sve naoružanjem i opremom otišli za Sloveniju. Pobegli. E, to se krilo od nas, pošto je to velika bruka i sramota, ali to je tako bilo. Onda sam meni smuvali neku potrebu, treba polažati neki prije nismo, ja dobijem baš produženje 20 dana. I onda sam nekako napustio Makedoniju. Međutim, ta brigada se posle toga raspala, ja ne znam šta je s njom bilo, da li ona poslata negde na Varaždin ili nemam pojma, i ta cijela dokumentacija o meni uopšte nije vraćena u vojni odsek posle mog izlaska, tako su mene tek 93. pozvali u vojni odsek da me pitaju šta sam ja tamo radio, gde sam bio i da prepišu podatke iz moje vojne knjižice. Jer podaci nisu stigli, stvarno negde spaljeni ili nestali ili ko zna. Ja sam naročito imao problema sa kapetanom koji me je mrzeo po svim osnovama, znači on me jednostavno nije podnosio. Taj čovek je bio sve što ja nisam. Kako da kažem, bio je glup i vredan. Tanto sad deluje smešno, znači ja jesam pametan i lep, to je činjenica. I on jeste čovjek bio glup i vredan. Ja sam Srbin, on je bio Hrvat. Ja sam dete iz grada, on je dete sa sela. Znači, ja sam do onoga što sam stigao tako što sam imao dobre uslove i nešto talenta. Onda od toga što je stigao je tako što je imao loše uslove, što nije imao talenta i što je mnogo radio. Znači, apsolutno, da kažem, bio sve što ja nisam i nije me podnosio. Onda od mene očekivao da cinkarim vojnike koji ne slušaju. Ja sam tamo imao neki čin mlađeg vodnika. Ja to nisam hteo da uradim ni u jednom slučaju. Ja sam više volao da ovi ispod mene imaju mene poverenja nego ovi iznad mene. I onda me maltretirao. Hteo da me šalji u pritvor i na vojni sud i tako dalje. Ništa mu to nije uspelo. Odnosno i njemu je pao autoritet isto kao i svima koji su pokušavali nešto da nasrnu, da kažem, na mene. Tako, ali bilo je još nekih ljudi. Bilo je ljudi koji se izgube na terenu, oficira, nisu u stanju da usmere top, pucaju u pogrešnom smeru i tako dalje. Znači, svakojake nesposobnosti ste mogli tamo da vidite. To su stvarno najgori utisci bili. I meni su bili i krajnje neprijetni. Ja sam to teško mentalno podneo takvo okruženje. Ja sam ja možda nedodirljiv po mišljenju moje sestre, ali ovo je stvarno bio veliki pritisak. Autor ste i nekoliko političkih članaka. Jesam, da. O čemu ste pisali? Je li to nekako inspirisano time šta ste proživjeli u vojsci? Ne, nije. To je prosto moje angažovanje na tu temu. Jesam, napisao sam nekoliko političkih članaka. Neki od njih je objavio Đorđe Vukadinović na sajtu Nove srpske političke misli, a neki je objavio pokojni Željko Cvijanović na, da kažem, Novom standardu. I to je to što imamo tih političkih članaka koji su objavljeni. I to je praktično bilo negde u periodu 2010. 2014. Tad sam se time bavio. I sad imam možda neku ideju, napišem poneki članak na tu temu, ali nije to, prosto ja sam, kad već nisam otišao na inostranstvo, ja živim sa ovom zemljom. I meni je ova zemlja važna i prosto ti politički članci su neki moj doprinos da ta zemlja ide negde gde ja mislim da je pametno, negde gde mislim da je glupo. U njima ste posebnu pažnju posvetili konceptu demokratije. Šta je za vas demokratija? Isto ste, po vašim rečima, rekli da u Srbiji ima previše demokratije. Jesam. Da, pa dobro izgleda je taj članak zavredio neku pažnju i da. Inspiracija za taj članak je došla ovde u zbornici matematičke gimnazije u razgovoru sa jednim pokojnim kolegom, sad moram da kažem, koji je tvrdio da je problem Srbije u tome što ima manjak demokratije.
I Srbija za neke, da kažem, standarde određenog kruga ljudi ima manjak demokratije, a višak onoga što nazivaju populizmom. Međutim, ja sam smatrao da Srbija ima višak demokratije i da je problem demokratije nastaje u tome, i to piše u tom članku, znači, to je ideja suverenosti naroda. Da država nije i vlast nešto što dolazi od Boga, nego je država ugovor između vlasti i naroda. I sad ja moram da kažem, ja to možda ne pišu u tom članku, ali to je deo moje diskusije sa različitim prijateljima, da ne postoji država koja je nastala ugovorom. Ne postoji država koja je nastala ustavom. A da sve države koje imaju ustav su nastale na nasilan način, a da se ustav kasnije pojavljuje nakon pobune masa. A da kažem, ta pobuna masa jeste deo neke, da kažem, misli, pogledaj, to zanima taj članak, to je ozbiljna tema, znači ja možda neke informacije tu ne crpim direktno čitajući knjige, koliko kroz diskusiju sa jednim mojim prijateljem koji je još čudniji čovek od mene, krajnje specifičan, koji je u tom smislu načitan. I tu postoji čitava jedna škola desne filozofske misli koja je potpuno nepoznata kod nas i koja, koju nećete naučiti u školi, niti na studijama i koju možete naučiti samo prateći neke alternativne sajtove. Znači, radi se o desničarskoj misli 20. veka, čiji se rodonačelnik može uzeti da je René Guénon, poznati francuski filozof, ne znam da ste čuli za dotičnog, i ljudi koji su pisali posle njega, pre svega Julius Evola, Bela Hamvaš, pa mada je Bela Hamvaš je vrlo malo poznat van Srbije. To je vrlo interesantno. Bela Hamvaš je mađarski filozof kome je bilo zabravljeno objavljivanje u vreme komunista. Znači, on je proveo taj poslednji deo svog veka, on je umro 60. neke ili 70. neke, i ostavio svoje filozofske rasprave kao zaostavštinu. I one su objavljene posthumno na mađarskom jeziku na kojem je i pisao. Međutim, sticajem okolnosti, kod nas je šef katedre za mađarske bio neki Sava Babić, čovek vrlo interesantnog duha, koji je uspeo da napravi dobre prevode Bele Hamvaša. Znate, prevoditi sa mađarskog je već dovoljno teško, a naročito prevoditi filozofiju sa mađarskog. Znači, prevodi filozofiju su vjerojatno najteži mogući. Međutim, on je napravio odlične prevode i te knjige su se ovde jako dobro prodavale. Ja mislim da je Bela Hamvaš posle Mađarske najzastupljeniji u Srbiji. Nije više toliko popularan kao pre 10 godina, ali da kažem, stoji. E sad, čitava ta desna filozofska misa koja postoji u inostranstvu, da kažem, evo, to su ljudi pripadnici različitih naroda, Francuz, Italijan, Mađar i tako dalje, upravo, da kažem, zastupa tu teoriju da je suverenost naroda besmislica. I u stvari, sam narod je odgovorio na suverenost naroda time što je odbio da bude suveren. I to je ona teza koju sam ja tu napisao. Narod ne želi da bude suveren. Narod kao skup svih stanovnika jedne zemlje. Taj narod ne želi da bude suveren. Narod želi da ima pare. Želi da gleda film, želi da, ne znam, kupi auto, želi da ode na pecanje, ne želi da bude suveren. I onda tu nastaju probleme, znači onda političari kreće, znači taj čitav sistem demokratije sa glasanjem, onda se tu kao izvodi nešto kao bajagi narod glasa za političara, onda oni su tu nekako ulaguju narodu i onda podilaze neke, ne znam, podele 5000 dinara ovome. Mislim, nemate misle da to rade samo kod nas, pa to radi Donald Trump, to radi u Francuskoj, to radi u Engleskoj. Znači, onda tako nude, ne znam, tako neke budalaštine, onda ljudi kao nešto glasuju, onda urade nešto skroz deseto i suprotno. I to se izvrglo nekom ruglu i ja sam smatrao da demokratija nije način da neko postigne nešto ozbiljno, nego je način da se društvo sroza. Da ono što je urađeno u evropskoj kulturi je, i to jeste teza tog članka, je urađeno nekada i da ona najveća dostignuća evropske kulture, umetnosti, u nauci su prošlost. A da, kako se zove, da vi sad imate samo neke blede odblaske toga. Mislim, ajde da pogledate zapadnoevropsku muziku, koja je verovatno su u muzici to najbolje vidi. A imate muziku koja je stvarana u periodu, ne znam, od Baha
preko Beethovena pa do kraja 19. veka. To je vrhunska muzika. Vi sad nemate, ceo 20. vek nemate kompozitora koji može da imparira, to je otišlo neki... Zašto? Zato što tu muziku sada slušaju mase, znači sad će ljudi da slušaju Rihanu ili ne znam koga slušaju, Lady Gagu ili nemam pojma. To nije isto što je Beethoven. A da vi kad imate Beethovena i Haydna, znači njihove kompozicije su porodžbina aristokratije. Nažalost, kako da kažem, vi kad hoćete da uzmete nešto što je zajednički imenitelj svih ljudi, nešto što je zajednički interes svih građana, to uvek nešto krajnje prizemno. I to tako izađe. I u tom smislu postoji neka moja ljutnja na demokratiju kao na načelo, kao na princip, na demokratske nešto što želi većina. Šta većina uopšte želi? Da pojede prase, da ne znam. Da se najede, da kupi auto, da ne znam. Popije bure piva, otkud znam. E sad, opet malo da vratim fokus na vašu profesiju i nekako oblast i granu matematike. Pratite generalno razvoj matematike kroz istoriju i šta biste rekli o tome šta se sve promijenilo i koji su recimo vaši omiljeni svetski matematičari? Pa da, mogu to da kažem. To mogu da kažem. Ja nemam dobar uvid u savremenu matematiku. Prosto, ja sam to pričao kad sam diplomirao. Moje znanje je stalo u 1930. godini. Kad sam završio posle diplomske studije, doprao sam do 1960. I nikako da stignem do onih najsavremenijih stvari. Ali da, mogu da kažem da je jedan od matematičara koji... ajde kažem, ono omiljan što kažu deca, da je reč o ovome Aleksandru Grothendieku. Aleksandar Grothendiek, koji je nedavno umro, je jedan od najvećih matematičara 20. veka i način na koji on razmišljao je nešto što je meni i blisko i nešto prema čemu imam veliko poštovanje. Znači, taj čovek nije do kraja normalan bio. Znači, on se isprobao u različitim disciplinama matematike. Šta god da je pipno, napravio je prodor i veliki doprinos. Šta god je uradio, znači koju god disciplinu da je dotakao. I onda je sa nekih, ja mislim, ne znam koliko, 42 godine, rešio da stavi tačku na matematiku i nestao iz javnosti. On je nestao iz javnosti i živeo u potpunoj osami, znači povukao se u totalnu anahorezu, živeo negde na Pirinejskim planinama i nije ni sa kim komunicirao, bez telefona, bez ičega, ne znam da li imao neke koze i tako dalje, i tamo je u anahorezi proveo ostatak života. Umro je nešto nedavno, možda 2016. 17. To su javno dostupne podaci, možete naći na Wikipediji. Njegovo poreklo je takođe čudno, interesantno. On je, kao i većina tih ljudi koji su obeležili 20. vek, on je istočnoevropski Jevrej. Znači, njegovi otac i majka su, ja mislim da mu otac iz Ukrajine, a majka iz Nemačke ili obratno. I da li mu je samo otac Jevrejin, majka recimo da je bila komunista, da tako nešto. Gde su oni bili proganjani u istočnoj Evropi, što zbog jevrejstva, što zbog komunizma, pa se njegova porodica nekako te ga podizala, tetka, te baba i tako dalje. Na kraju su se oni skrasili u Francuskoj. I on je u Francuskoj odrastao, u Francuskoj je naučio matematiku i iz tog, da kažem, porodičnog porekla je nastao neki njegov pogled na svet koji je pod jedan beskreno pacifistički. On je veliki protivnik bilo kakvih ratova i ubijanja, ali s druge strane i neka vrsta odbojnosti kao on svetu, jer da kažem, to što on uradio na, znači, njegov pristup matematici, kad on se udubio neki problem, onda bi rešio problem, on napravi celu novu teoriju. On je nazida, napravi nove apstraktne elemente, u njima nađe zakonitost i onda na taj način reši problem. Dakle, prosto to je jedan pristup koji zahteva ne samo neku prostu inteligenciju i pristup problema, nego sposobnost da se udaljiš, da pogledaš problem sa neke neverovatne visine i da ga onda napadneš odakle on najmanje očekuje. To je neki njegov pristup. Meni je jedan kolega iz Zagreba pre par godina predložio da rešimo nekakav problem koji je njemu zapao. Ja sam nešto to pipnuo
I čini mi se da postoji rešenje tog problema, ali da je prethodno neophodno da pročitam neki Grothendieckov članak koji je poznat pod imenom Tohoku članak. Znači, on je objavljen u nekom časopisu u Japanu koji se izdaje u gradu Tohoku i poznat je kao Tohoku paper. Taj članak, nažalost, ima stotinak stranica i mislim da će mi trebati nekoliko meseci da ga pročitam. To je izuzetno neprijatno i pogledat ću šta je tu uradio, to mi je kao sledeća tema. Ali ono, kad baš imam vremena i kad nisam vezan nekakvim rokom, reizborima, skupljanjem poena sa sciliste i drugim, drugim stvarima. Tako da bih ja, da kažem, od matematičara 20. veka izdvojio Grothendiecka, svakako. A od ovih ranijih, naravno, ako u pitanju 19. vek, ja sam pre svega na strani Cauchyja. Znači, Cauchy mi je na, da kažem, tu simpatičniji i od Gaussa, i od Weierstrassa, i od drugih matematičara tog tipa. A, naravno, moj ljubimac iz onih početaka matematike je Pierre Fermat. To znaju moji učenici. Da, da njega izdvajam kao jednog ljudi koji su pravili matematiku. Šta je za vas matematika? Da li je to neka, da kažemo, suva abstrakcija koja živi samo za sebe ili je ipak nekako utkana u naše postojanje? Ne, može da bude utkana u naše postojanje, naravno, zavisi da li je naše postojanje ima abstraktnu dimenziju. Ali, da kažem, ako vi mislite da je matematika nešto što je sastavni deo predmeta svet oko nas, poznavanje prirode i društva, to nije. Znači, matematika je što se tiče prirode i društva, možda neki alat koji može nešto da se opiše, ali sama matematika tu može da nastupi tek kada vi idealizujete situaciju. Znači, svaku prirodnu pojavu koju opisujete matematičkim modelom, pre nego što dođete do matematičkog modela, ona mora da bude na neki način idealizowana i prilagođena matematici da bi matematika opisala. To daje određene rezultate, naravno, to time se ljudi bave. Ali sama matematika nije to. Matematika nije zemljopis. Matematika je nauka, zapravo i nije nauka uopšte, se bavi apstraktnim pojmom. Nije nauka u Popperovom smislu. To smo danas pričali na času, da nauka, ali to je možda i pogrešan prevod onog engleskog science. Prirodna nauka je nauka gde je svaki pozitivan zaključak može biti opovrgnut. Jeste oboriv. I fizika jeste takva, imate razne fizičke zakone za koje svi držimo da su tačni, ali za svaki od njih postoji mogućnost da se nekim eksperimentom pokaže da on zapravo ne važi. Ona Einsteinova 1000 eksperimenata nisu dovoljne da dokažu moju teoriju, a jedan je dovoljan da je obori. E, kod matematike nije to tako. Matematika, metodologija matematike je takva da kad jednom date dokaz, to onda zauvek. Znači, nema eksperimenta koji će to da obori, nema sučeljavanja mišljenja, nema duha vremena, ništa od toga. Znači, matematički dokazi su jednom i zauvek. A da li ipak matematika ima neku osnovu koja je bazirana na nekim pretpostavkama? Da, naravno. Dakle, to su dostignuća matematike prve polovine 20. veka i to je poznata stvar, to će vam reći svako ko je diplomirao. Znači, u to vreme se matematika sređivala, kraj 19. početak 20. veka, i tad je koncipirana i logika. I sad vi imate onu čuvenu situaciju gde vi možete da dokazujete neprotivrečnost neke matematičke teorije tako što pravite model u drugoj teoriji. Ok, znači, imamo geometriju Lobačevskog. Lobačevski je čovek hteo da kaže, pa ja ne verujem da možete početi jednu pravu liniju kroz tačku van prava, ja hoću dve. I on je duboko verovao da može dve. Sad, to je možda imalo neki kvazireligijsku notu u njegovom pristupu, on je krenuo sa tim uverenjem da može dve i terao zaključke i nigde nije dobio nikakvu protivrečnost. On se bavio glupostima, onda ga je ruski car protjerao u Sibir, valjda, ili ne znam gde, u Kazanj, da, pošto mu se nešto nije dopalo da neko te se time bavi. Tako da, šta znam, on je imao neku nesretnu sudbinu. Ali kasnije su ljudi dokazali da je geometrija Lobačevsku konzistentna, tako što su napravili model geometrije Lobačevskog u ovoj postojećoj euklidskoj geometriji. I to može se uraditi, postoje različiti, ima Poincareov disk model, Poincareov poluravanski model, ima Kleinov disk model i tako dalje.
Znači, to je moguće uraditi. I sad vi kažete, ok, geometrija Lobačevskog je konzistentna kao abstraktna teorija zato što mi možemo da je svedemo na euklidsku kao model. A da, kako ćemo euklidsku? Pa napravit ćemo model u teoriji skupova. U redu. Ili u formalnoj aritmetici i tako dalje. I sad tako ne možete unazad da idete ad infinitum. To mora u trenutku da stane. I to postoji ta osnovna teorija, to je formalna teorija skupova. I onda imate dva rezultata poznatog matematiča, to je čovjek koji ima manje radova od mene, to je Kurt Gödel. U stvari, to je ono O sa dve tačke, Gödel, ne znam, to izgovorim, nikad nisam dobro učio nemački. Jedan od njih je, znači on govori o tome da je nemoguće dokazati neprotivrečnost jedne teorije unutar nje same i naročito da se, da se neprotivrečnost formalne aritmetike ne može dokazati. I tu postoji dokaz da se ne može dokazati i vi onda imate situaciju da to bazično znanje matematike, ova ZDF ili ZDFC teorija skupova plus formalna aritmetika, da je to neka baza, ako nju izmaknete, možete baciti celu matematiku. To je zaključak Gödelovog radova i to svi znamo, da. Pa nije baš tako. Nije baš tako, mislim, ali formalno svi dokazi počivaju na tome. Vi tu kad izmaknete tu bazičnu ciglu, to je cijela matematika srušena. A ne možete ove empirijske nauke tako da srušite, oni dalje imaju neko iskustvo to. Ali mislim, to se do sad nije dogodilo i to je deo neke vere da se to neće dogoditi, jer kao da je to moguće oboriti, pa već bi neko oborio, jel? Pričali smo o razvoju matematike kroz istoriju generalno i zanima me kakav je vaš stav o položaju žena u nauci. Da li se on promenio u odnosu na ranije? Pa ja. Znamo da volite istoriju i tako generalno da ubacimo. Pa ne znam šta da vam kažem. Mislim, da, mislim, što žene su izašle iz kuhinje pa se bave svim i svačim, pa sad između oslog se bave i naukom, mislim, ali, mislim, to nema ničeg neobičnog. Mislim. Dobro, i recite mi, pored uloge profesora, vi ste se ostvarili kao otac. Koliko imate dece i da li vam je teže da budete otac ili profesor? Svakako teže biti otac, to znači nema nikakve dileme, znači profesorski posao je posao koji devi brate samo jednim segmentom đaka sa kojima komunicirate i to je fokusirano na neku usku temu, matematičku. Teže svakako biti otac i rezultat je dosta neizvesniji. Znači, a prvo pitanje je koliko imam dece, imam troje dece, jedno iz prvog braka i dvoje iz ovog sadašnjeg. Različitog uzrasta, najstarija ćerka sad će napuniti 25 godina, mlađa ćerka ide u sedmi razred, a sin ide u četvrti. Da, i kako, da li mislite da je biti otac nekako deo vašeg ispunjenja u životu, da li vas to ispunjava? Ovako da vam kažem, znači da ja jesam profesor, da nemam dece, to bi mi mnogo teže palo nego obratno. Dakle, a da imam porodicu, a da nisam profesor, nego recimo šta znam, da se bavim zidarskim zanatom, to mi je bilo draže nego da sam profesor, a da nemam porodicu. I za kraj, da li imate neku poruku za naše buduće učenike? Pa ja bi poruke za kraj izbjegao, ako ikako moguće. U redu, to bi onda bilo to. Hvala vam što ste bili naš gost. Dragi gledalci, došli smo do kraja još jedne emisije iz našeg ugla. Hvala vam što ste nas gledali i zapratite nas na društvenim mrežama.